smo spremili. Nama je prvi put u emisiji, zato snažna podrška, a da bade tu tvoja porodica, tako da podrške ne manjka, Marija Tošić, odnosno mamina posla. Sve su ovo mamina posla, je li tako? Tako je, sve spada u mamina posla. Dobrodošla. Hvala. Sa nama su, bolje ti sama da predstaviš, mada sam ja već upoznala. Suprug Dragan i ćerka Maša i sin Vuk. Zdravo. Dobar dan, zdravo Vuče. Kako si? Super. Jesi? I koliko imaš godina? 7,5. 7,5, dobro. Drugi razred. Drugi razred, odlično. Jesi spreman da mi krenemo? Da, ali samo nešto da pitam. Mogu ja samo da pozdravim moje odelenje i školu i učitelje? Pa naravno da možeš. Izvoli. Drugo, tri, škola se zove Sveti Sava i učiteljica se zove Bobana Slobodanka. A gde se nalazi škola tvoja Sveti Sava, u kom mestu? U Novoj Pazovi. Mi smo svi iz Nove Pazovi. Vi ste svi iz Nove Pazovi. Tako je, majstora. I je li imaš još nešto dodaš ili mi možemo da krenemo? Vidite šta. Ima nešto da dodam. Opa. Da izađem tu. Da u... A hoćeš kao onako kad neko uđe... Kao... Izvinite, on nema glavni gost ovde, mora da izađe do tamo. Ako želiš, ajde uče. On ti uzeo slavu već, okay. Manja. E tako i najde ti. Jel? Isto. E sad ovako. Od ekrana, tamo. Vidi njega. Sad će on drugim putem, sve zna. Pa nisam videla da je video. Aha, on će tamo. Vidi. Vidim se. Sviđa ti se, kaže, dobro. Ništa ti, Tamara, reci kad može da uđe, gospodin Vuk. Da, smo spremni sa plavom. Stani, moram da ti kažem. Eno, on je već krenuo, nema veze. Izađe. Ajde. Čovek je tako zamislio. Ovo je za tebe poklon od nas. To je za mene poklon? Da. Aha, šta je ovo? Jao, mamina posla, pa ima menzura, pa ja, što da. Je lepo. Hvala, to je Draganom drug napravio. Tatin drug, jel? Da, sedi. Tatin drug. Sedi. Pa, i ti ga zoveš Dragan? Pa da. Jel to istina, jel? Sedi. Kako je došlo do toga da umesto tata kaže Dragan i da tako to ostane? Pa tako je navik od početka i to je to. I to je to? Da. E, dobro. Neka tata, neka ti. Čuti. Kako ti dođe, jel? Pa hvala ti na poklonu. Baš ću čuvati ovo i koristiti da znaš. Može. E, dobro. Mislim da je Marija vreme da krenemo. Da, sam mogu ja. Hvala. Ili može mama? Ali mama ili mama Marija? Mama Marija i mama. I jedno drugo, okej. Okay. Kako kada? Kako kada. Šta praviš? Pravim tortu koja se zove kokos torta. I mislim da je onako jako lepa i sočna za sve ljubitelje kokosa. Može. Ko kreni. Voli. I čokolada i kokos. I čokolada i kokos. Sada ću da umutim koru. Dobro. Kreće tako što umutim tri jaja, ne razdvajam žumance i belance. I postepeno ću dodati 150 grama šećera i jedan vanil šećer. Okej. Okay. Ja ću da ti dodajem, a ti muti, može? I, hoćeš ti Vuče da pomogneš mami? Može. Tenasto se umuti. Dobro. Opa. Šta treba ja? Molim te, izvoli šećer. 150 grama i dodaj kod mame. Može. I mama reći to. Sve sipaj. Bravo. To. I uzmi vanilj šećer. I to stavi ovde. A Nataša može da mi pomogne? Hoću. U ovoj velikoj čini treba da se pomeša brašno, 150 grama, 40 grama kaka i jedan prašak za pecivo. Znači, to praškasto se posle dodaje u ovo, ali mora prvo da se izmeša ovim. Dobro. Znači ovako, sad da ponovimo još jednom. Ovdje imam 150 grama brašna. Tako je. Koliko kakao praha? 40 grama i jedan prašak za pecivo. I jedan prašak za pecivo. Da. I moje savjet je da uvek sve što se pravi sa brašnom i praškom, da se to pre nego što stavite u činiju, da se to prvo sjedini. Dobro. Da se to prvo promeš. Hoćeš ti malo? Može. Ajde, polagano. Zato. Ja sam kuvar. Ma, ti si... Evo, ako kad penasto umutite jaja, onda se dodaje 150 ml ulja. 150 ml ulja. Tako je. I 150 ml mleka. I 150 ml mleka. Dobro. I to se još samo malo umuti i onda se doda praškasto. Može.
Češ to ti, Vuče, da dodaš mami sada unutra? Može. Može. Treba još malo da se proliš. Ne moraš sve odjedno. Okej, okej, okej. Možeš iz dva, tri puta da mi tako, dodaš. Tako, uzmi sa dve ruke. E. Mhm. Vidite vi kako on to radi. Pa, nema šta. Hvala. Evo, ovdje neka bude... Tu, možem. Za drugi put. Da ne dignemo. Za drugi put. Ajde, dobro. A možda i za kasnije. A mora se odjednom prvo da se napravi to. Evo, možeš dalje sada. Može. Dodaj sad sve. To. Bravo. Eto. To ćemo u sladoperu, naravno. Naravno, da. A, da. E, tamo, mogu ja tebe nešto još da pitam? Da. Jel ti boliš da pričaš? Pa, kad tad? Na časovima. Na časovima? Jako. Kad stigam? Jer ja bih rekla da voliš. To je nešto tačno, to je istina. Tačno. Ali vidi, vjerovatno ti to u školi baš ne odobravaju, tvoja učiteljica naročito. Pa da. Ali to ti je dobro za televiziju. Da, to mi je jako dobro. Tako da ti sljedeći put kad te učiteljica opomene, ti njoj reci, ali na televiziji su mi rekli da je dobro da pričam. Znaš? Daj. Ubit će me tvoja učiteljica. Daj. Ja. Daj. Sve ti je u životu za nešto dobro, za nešto loše, ali za nešto drugo dobro. A šta ćeš ti da budeš kad porastiš? Imaš neku ideju ili još nemaš? Kuvar i slikar. I slikar i kuvar. To, to. Da bi izbjegli mehuriće u kori, malo ovako samo udarimo od ozdole, tresnemo dva, tri puta, jel? Oni izađu gore, vidite kako puca to sad. I stavljamo u rernu. I u rernu, na koliko stepeni, koliko dugo? Peče se 25 minuta na 180 stepeni. Dobro. S tim što ja kažem da je svaka rerna individualna, pa stavite na 180 i vidjet ćemo za vreme. Ok. Kora je gotova? Kora je gotova. Tamo dok se ona malko prohladi, mi skuvamo znači ovdje 300 ml mlijeka. To je za fil sada? To je preliv za koru. Preliv za koru? Tako je, da nam kora bude sočna, znači pre fila ide. I evo Vuk će staviti 3 kašike šećera. Sve. 3 kašike šećera i 300 ml mlijeka? Tako je. I to se ovako samo malo promeša, čisto da se šećer otopi, da se mleko zagreje i vruća kora, vruće mleko lepo upija. I to bude sočno, da? Tako je. Ne bude suva kora. Ne bude suva kora. Dobro. Evo, mi ćemo to, a ti možeš dalje da nastaviš. Ja sam mogu da pređem na kuvanje fila. Može. Ali ne znam da uključim ringlu. Već je uključena. To ti je već ugrano poprilično. Znači, ovdje je 700 ml mleka i ja ću dodati ovako jedan vanil šećer. 700 ml mlijeka, jedan vanilj šećer. 150 grama šećera. Sve se polako troši. Sve se polako troši i nestaje. Koliko si stavila, izvini Marija, šećera? Jedan vanilj šećer i 300 grama običnog šećera. Dobro. I kada to prokuva, onda ću dodati ostatak. Može. Eto ga, Vuče, to ti je gotovo. Sad možete da prelijete koru vas dvoje. Možemo. Eto. Ajde. Ajde. Zaboravio si da mešaš. Ajde. Hoćeš ti? Samo pazi ovdje dole vruće. Može. Ovdje drži i... Za ručke hvataj. Tako je. I pres preko. Evo ovdje preli sve. Slobodno. Tako, majstor. Bravo. Opa! Bravo. Evo, kora je već upila. Bravo. Sad to malo potapkamo. Evo i ovo je gotovo. Sada sklonite sa ringle. Dobro. Dodate 200 grama kokosa. 200 grama. Tako je. I 120 grama griza. Pa će to da zgusne lepo. Tako je. I sad se ovo promeša ovako samo da se sjedini i vrati se na ringlu nekih 2 minuta. Dobro. Ne mora ni toliko. Znači kokos i griz. Tako je. Ako niste zapamtili recept, bit će posle i na našem Instagram profilu Praktična žena, ali i možete da nađete ovaj recept i još mnogo drugih na Marinom profilu koji se zove... Mamina posla.
Imam najveći PR, izvinite. Znači, genijalan je. Ti bi mogao da budeš moj pomoćnik ovdje, da ti kažem. A vrlo brzo bi prerastao mene, pa bi mogla ja da postanem tvoj pomoćnik. Možeš. Nemaš ništa protiv. Evo, mamina posla. I onda, ovdje vidite i sve njih, ali i recepte, ali i mene, kaže. Sve njih, ali i mene. Evo, Maša. E, tu sam ja na slici. To sam ja pobedio sliku. Ali ne na fotokonkursu. Ti si pobedio? Da. U, kakav je ovo kolač, lep. E, to je za mami. Nije, to nije za mamine rođeta, nego... Nego to ovako. Bilo? To onako. A lepa ta torta? Da, bilo super. Bilo je super. Bila je super. Pojao si je, pa je više ne. Pa kako si rekao, istrošila se? Istrošila se. Da. E, dobro. Evo ga. Znači, to bi se sad još malo kuvalo, jel? I zgusnulo bi se. Dobro. Ali da ne čekamo tu temperaturu. U to vruće, sklonimo sa ringa i u to vruće dodamo 120 grama putera. 120 grama Tako putera. Tako je. I ne vraćamo više na ringlu. To će se otopiti samo ovdje. Dobro. E sada, da li onda moramo da čekamo da se to ohladi preko što stavimo preko ili ne moramo? Pa ne moramo da čekamo da se skroz ohladi, ali dok mi skuvamo ganaš, to može da stoji u frižderu 5 minuta i sasvim je dovoljno da očvrsne da bismo stavili ganaš. Dobro. Evo, puter se već topi. Topi se puter. Evo, mi ćemo sad to da mešamo, a ti pređi ovdje na ganaš. A ja ću preći na ganaš. Maži. Evo ga. Evo ga. Dođi, majstore, ajmo ti ja da mešamo ovo. Ajde. E sad, ganaš za ovo se pravi tako što se stavi, znači, 200 ml slatke pavlake i doda se 100 g mlečne i 100 g crne čokolade. To ćemo se za... Samo malo uče. Aha, njemu se to sad dopada, da. Slatke pavlake. Ja bih te jednu čokoladu da pojedem, ali je sad kraj. Nije kraj, evo ga, uspela sam. I sad šta je bitno kod ganaša kad pravite? Znači, slatka pavlaka ne sme da provri. Ona sme da se zagreje dosta, ali ne sme da provri. Naprimjer, ako pravite ganaš sa crnom čokoladom, tu možete da stavite razmeru, na primjer, 1:1, a možete i manje. Znači, na 100 ml pavlake možete da stavite 100 g čokolade ili 80. Dobro. Mlečna čokolada uglavnom ide 1:1,5, a bela čokolada ide na 2. Znači, 100 ml ove slatke pavlake i 200 g čokolade bele. Dobro. Ovdje smo u svakom slučaju imali 200 ml slatke pavlake i 200 grama čokolade. Tako je, 100 grama je bila crna čokolada i 100 grama mlečna. Da. Odlično si buče pomešala. Na dva načina. Na dva načina mogu da spremaju ganaš, tako što otope samo ovu pavlaku, pa onda dodaju čokoladu, ne mešaju, nego se sačeka malo, ona se otopi i onda se samo promeša mutilicom za jaja. Ili mogu ovako kao što smo mi sada direktno na ringli da spremaju. Da. I jedno i drugo. I jedno i drugo, da. Kaži, evo, izvoli. To se mi dobro skuvalo. Škiš? Da, uzmem blender, pošto je mama sad izgovorila. Ne treba blender. Nam blender. Ne treba, ne treba sad ne. Zato blender. Idi sedi sad tamo. Tako. E sada, ovo bi inače išlo, rekla si, na 5 minuta u frižider. Na 5 minuta u frižider da se stegne, ali pošto nemamo vremena, mi ćemo to da preskočimo. Baš. Dakle, sad ovdje je kora i preliv i stavljamo ovo preko. Mašo. Evo ga. Ona priča svoje. Ne zatvaraju. Vuk radi svoje. Znači, samo je bitno da se lepo rasporedi, da ne bude na centralnom delu višlje, a ivice da nemamo. Dobro. Znači, to otprilike ovako izgleda. Sada se to stavlja u frižider i nakon 5 minuta ide ganaš preko. Preko. Pošto mi nemamo opet tih 5 minuta, možemo da lagano prelijemo, neće biti idealno, ali... Mislim da će upasti, ali probat ćemo. Nema veze. Neće biti, slobodno. Slobodno. Neka jupena, neće to ništa da smeta. Poješće se ovako i onako. Dakle, bitno samo da se malo stegne, inače, i onda... Inače, nećemo ti da... Hoćemo. Inače, nećete imati glazuru. Da. Tako je. Eto. I sad se to inače lepo ravnomerno rasporedi, trenutno ne može, ali ti imaš već jednu gotovu, zato ja... Tako je. Zato mi ne žurimo. To. E, ovo bi sad išlo u frižider, a ti daj ovu...
Tako je, već gotova, hladna. Pa ništa, mama mora da seče još jednu pačenu, jedno tebi, jedno meni, ili tako? Tako je. Jedno je već spremljeno za tebe, to je prvo pače. A plavo za dečake. Opa, izvini, ti si čar. Ti si stvarno genijalan. Treba da vodiš neku svoju emisiju, definitivno. Da, da. Sad, pošto Vuk vodi računa o kilaži, mi ćemo njemu malo manje parče, ili tako? Aha. Evo, iz priloženog se vidi. Pa da. Mama te malo zaprkava, jel da? Malo je već, ali... Hvala. Obriga tebe. Nego što se obriga mene. Izvoli. Evo, nego ja sam čula da ti znaš nešto tamo i da recituješ. Eto, mama Marija, on mnogo priča, to možda smeta na nastavi, ali ima neke benefite od toga, mislim, ima neke rezultate druge. Pa eto, voleo je da recituje, pa ga je učiteljica prijavila na to školsko takmičenje recitatora. Bio je dobar, samo malo da korigujemo č, c, š. Ali ovako kao tekst i kao izražajno recitovanje bio jako dobar. Da. A to vidiš? Da. Ovo je torta dobra. Hvala. Čokolada i kokos. Vuče, šta kažeš, je li dobra? Jako. Najbolja. Najbolja. Nego imam jedno pitanje, možda za kraj da dođeš ovdje ispred... Pojedite. Ostavi tortu. Ostavi tortu. Kako ću da recituješ sa punim ustima? Da nam da recituješ nešto. Sad imam veliku tremu pred televizijom, ali... Ti imaš tremu, ti nemaš uopšte tremu. Bata. Sad će Bata da recituje, znaš za bo? Govorim. Možem, hoćeš neku? Ajde. O čemu? O školi. Taman da se iskupiš, može, ajde. 3, 4, sad. Škola. Škole su velike mirne oče koje okače veliko zvonče, pa zvone svojnih deću gone u žute male avione. Škole su velike i... Dobre. Dobre mame, stotinu deće neguju same, na pamet znaju svu svoju decu i bajke pričaju o mesecu. Škole su velike čudni dvorci koje osvoje hrabri osnovci svakog septembra pušćenom paljbom, olovkama, dugačkom sabljom. Svakog septembra kad jesen stupi, pod vas u borcu u školskoj kolupi. Kao što će i sad biti jesen. Poklon sad. Pošto je uskoro jesen i za 30 dana kao što tapši idete. Tapši bati. Kaži, bravo. Da. Mamina posla. Ovo su baš sve mamina posla. Hvala, Marija. Hvala i vama na pozivu.